Kako ga ti nasmeješ, ajde vidim. Ajde. Dobro, dobro, Aleksa. Ajde, kako vidiš. Dobro. Ne, Aleksa. Dobro. No, ja ću da te ljubim, pa neću. Ajde, nasmikam, ajde. Ajde. Aleksa, ne. Ne, Aleksa, bre. Nasmij ga, ajde. A, gotovo sam, propustio sam, sad nije to to. Sad ćemo uzeti čaša. Aleksa, penjem se na fotelju. Ne udaraj ga, ću da se bijem. Nasmej ga, ajde, nasmej ga, sve to, ajde. Onako, nabij nosiću njega, ajde. Kako sam smio? Olha, galera. Ih, olha. Deixa eu pular.